Želim da poverujem u mogućnost postojanja izuzetnog, nepojmljivog, apsolutnog u svakodnevnom stvarnom životu. Rekla sam da ti zraci ranjavaju kao nebeski mačevi. Unutar matrice. Izvan matrice. Konstantna promjena u trajanju. Sve vremena promjena. Sve vremeno trajanje. Umetnik želi da očuva svoju nevinost. Kompozitor sonate ili nekog drugog oblika morao je da izmiri zahteve ekspresivnosti i proporcije. Umetnik kroti svoj glas. Ko stiče pravo na opstanak? Umetanje sopstva u moguće okvire. Mimikrija. Preporučljivo je naime da se uvek vodi računa o velikoj elastičnosti koju ove dve umetnosti ispoljavaju prilikom svoje asimilacije. Kako da sačuvam sebe od promjene? Samo putem promjene. Insistiranje na svojstvenosti. Potencijal za gubitak suštinske iskrenosti. Izvan kontrolisanih usmeravanja. Jedina pojedinačna svest. Svet ja. Ja svet. Umetnik se odriče. Vlasnik, kreator. Niko nije vlasnik umetničkog dela. Niko nije vlasnik ničega. Delo nije iskaz nego život. Umetnik interveniše nad stvaranjem. Sve što menja obličje ne prestaje. Što nestaje, postaje drugo. Večni pokret atoma. Čudan osjećaj u meni. Subjektivna misao ima vlast nad osjećanjem. Misao nema vlast nad sveopštim delovanjem. Inercija rađa sreću. Inercija, ravnodušnost. Svet ne može delovati protiv mene. Ja sam svet. Ja ne mogu delovati protiv sebe. Ja sebe stvaram. Ja stvaram svet. Svet me stvara. Svet se razara i opet stvara. Sposobnost da jedinka prilagodi svoje prisustvo. Rada da budem u sada. Kako postojati unutar sistema? Kako delovati unutar sistema? Ostava je jednako ono što se ostavilo. Gledam svoj rad, kako postaje. Moj rad postaje nešto drugo. Priznajem autonomiju stvorenog. Poimanje sopstva. Poimanje svoga. Ono što ostaje istog intenziteta je oset. Sećanje i održavanje misli. Slatka je dovoljnost. Nedefinisana stvarnost je jedina moguća. Nedefinisana stalnost. Ona može biti sve vreme ista. Misa je stalna uprkos svojoj apstrakciji. Preobraži stvarnosti u maštu. Pretpostavka o verodostojnosti slike. Strah od slike o sebi. Plemeniti strah od ogledala. Učenik je učitelju potreban. Zadovoljstvo je u izgradnji duha. Zadovoljstvo je u negovanju vrline. Čulni utisak je stvarnost. Osjećanje je stvarnost. Ako se budeš borio, neće ti ostati ništa. Paralelno svetova. Osjećanje saglasnosti sa prirodom. Opšte kao merilo istine. Da li istina ima formu? U pamćenju ostaju samo crte. Ništa ne postaje ni iz čega. Mi ne moramo uništiti prošlost, ona nestaje. Znam da ne posjedujem. Upornost kontinuiteta. Unutar i izvan matrice. Sve je jednako, sve bi moglo biti isto. Ako požurim, neću stići. Večnost trajanje kroz sva vremena. Prelazak iz jednog u drugo. Želim da opstanem nepromenjena. Slike sećanja su nejasne. Osjećanje. Utešna nesavršenost slike. Preobraže mašte u stvarnost. Ništa ne nestaje. Šta bih činio da nema ljudi? Pravo na svojstvenost. Evolutivna adaptacija je karakteristika koja poboljšava opstanak. Model je imitirano živo biće. Trenutak oslobođen vremenskog poretka. Paralelna mimikrija. I'll be your mirror, reflect what you are. Koja bez greha neka baci kamen. Fraktale je moguće uvećavati beskonačno mnogo. Oblaci nisu sfere. Obale nisu krugovi. Munja ne putuje ravnom linijom. Dogoni su došli sa Siriusa. Stockhausen je došao sa Siriusa. Heliotropna, Helios, sunce i tropos okretanje. There is a meaning in each curve and line. Boole je želeo da podigne spomenik Newtonu. Boole je želeo da napravi zvezdano nebo. Svi su putevi kružni. Sve oko mene je dokaz mene. Sve oko mene je vrijedno. Nekog uvek ima. Nikada ništa ne prestaje. Oblaci nisu sfere, planine nisu kupe. Ni kora drveta nije glatka. Niti se svetlost kreće po pravoj liniji. Priroda pokazuje ne samo viši stepen, već i različite nivoje kompleksnosti. Da li možeš da se uhvatiš za misao? Da li možeš da se uhvatiš za sliku? Želim da budem svako na svetu. Da sam sve svuda. Ne ganjam lepotu, ona je svuda. Trenutak je večnost. Trenutak je prošao. Umetnost u proširenom polju. Umetnik u polju. Molitva usred polja. Čovek je više nego dan.
Ovaj dan, predivan, dugačak, nezavršeni dan. Čovek pripada i pada. Umetnik pripada svetu. Zavidim nemima. Zanemela od menjanja perspektiva. Najbolje bi bilo biti kao pogled bez imena. Izgovorena reč stoji nasuprot meni. Ja sam deo dana. Ja sam bez vremenske kategorije. Šta je za tebe prirodno stanište? U svakom ambijentu čovek je različit. U iste reke ulazimo i ne ulazimo. Pronalazak sebe na neočekivanim mestima. U vremenu aktivne proizvodnje ja imam ulogu koja proizvodi. Drastične suprotnosti u kojima se nalazi jedno telo. Svet se iznova razara i stvara. Prema Empedoklu stvari kao celine nastaju i nestaju, ali su sastavljene od čestica koje su neuništive. Teći kao reka bezazleno. Teći kao reka neprestano. Želim da stvarno i smisleno delam. Hiljade različitih dana. Strah od neispunjenja uloge. Ne želim tuđi glas iz svog grla. Takvi bi trebalo da budemo, da nas uvek mogu postaviti na drugo mesto, a da se tome ne protivimo i ne dopustimo da budemo pometeni. Put je isti, čovek je promenjen. Beskonačnost nedovršenog polja. Ja je neko drugi. Ja je svest uopšte. Prevazići individualnu egzistenciju. Pristupiti svetu kroz gledanje. Pristupiti svetu kroz delanje. Verujem da je ovo mesto za mene. Verovatno je svako na svom mestu. Da nema stabla čija krošnja leluja na vetru, ko bi znao da ima vetra. Ne može sadržaj biti veći od mere. Sadržaj može da se osjeća većim od mere. Dajem dan onome ko pruža dlan. Odmičem svoju etiku od odobravanja. Vrijeme postoji samo unutrini mene. Zraci svetlosti uvek nalaze način da se pokažu. U snovima uvek nešto nedostaje. Java je drugačiji san. Zraci svetlosti su čudesni. Potrebno je začuditi se. Sunce se rasulo na planine i krovove. Sijalica se rasula na sobne predmete. Fenjer se rasuo na ulice. Moj rad mi je osvetlao obraz. Moj rad je moj odraz. Moj rad je tvoj odraz. Kada prođe 1000 godina, još uvek dan. Kada prođe 1000 dana, još uvek zvuk. Iz sna u dan. Juče je neuklonjivo danas. Hodamo kroz ulice i sudaramo se, nećemo napolje. Izvan matrice. Unutar matrice. Pravougana tabela brojeva. Transformacija datog sistema. Ova soba je nestvarna. Čuvanje podataka koji zavise od 2 parametra. Istovremeni svetovi. Nema neostvarenog čoveka, samo neostvarene želje. Ne treba imati želje, ali treba želeti dobro. Paralelna stvarnost. Ja ovde, ti tu. Muzička podloga bez glavnog vokala. Film bez glavnog junaka. Pesma bez glasa. Drago mi je da kažem. You shouldn't mess with me. I'll ruin everything you are. I'll give you television. Mimikrija. Kako da sačuvam sebe od promene? Samo putem promene. Izbor unapred sređenih mogućnosti. Utemeljeno znanje je neoborivo. Utemeljeno znanje još uvek je ponavljanje. Još uvek dan. Zemlja je samo regulišući sistem. Ima li mesta za umetnost u vremenu obnove? Šta čovek ima da proda? Doći će doba kada će svi sve imati. Nikome ništa neće biti potrebno. Svet je onakav kakav je. To je mala šetnja do nepoznatog i natrag. Geometrijska jasnoća. Fragmentirana stvarnost, fragmenti nisu u nizu. Šta su najvažnije potrebe u društvenom životu? Mimikrija. Fraktali su još jedan primer savršenog ponavljanja. Jedina stvar koja se ponovila bila je nemogućnost ponavljanja. Grljenje prolaznika umom. To je nešto kao žurka. Party time. Tvoja soba ogleda se na ulici. Brižno odgajanje navike. To je već mnogo više. Unutar matrice. Izvan matrice. Kao da je isto. Kao da ništa nije bilo. Želja da se bude autentična jedinka. Pobratimstvo lica u svemiru. Želja da se pronađe u onome što već poznaje. Želja da se udvostruči. Kretanje unazad zbunjuje. Sveopšte sećanje čovečanstva. Stalna nedefinisanost namera. Čistota želje. Najstariji, najdublji, najuticajniji. Nadlična univerzalnost. Lična jednostavnost. Nataložena svetlost. Pokazujem karakteristike neoplatonizma. Ja sam skup svih stvari. Ja sam bilo koja od stvari. Ništa. Nešto. Između. Unutar. Izvan. Sve što menja obličje ne prestaje. Ono što zadržava svoje obličje traje kratko. Mi smo perle slučaja. Nezavisno od mene rađa se dan. Umetnik uočava ličnu bitnost stvari, od udara vetra do precizno određenih metoda izražavanja. Umetnik želi da se pretvori u delo.